stigla i naša koleginica Tanja Žervanova, sa njom i profesor doktor Momčilo Matić. Poštovanje, doktore, dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu i drago mi je da, evo, često budem kod vas, ali i treba. Volimo, volimo mi doktore. I naša Tanja Žervanova. Tanja, dobro jutro i tebi. Dobro jutro, Lenka. Evo, prelistavamo štampu. Hoćeš ti, Tanja, prvo da kreneš? Evo, izvoli. Evo, još jedno dobro jutro i vama, profesore. Nutricionista Momčilo Matić, je li tako sa nama? Često razgovaramo na temu zdravlja i o tome šta treba jesti. Evo sad, s ove velike vrućine, znamo svi da treba jesti malo laganiju hranu, više voća, unositi vode, ali kakva je situacija sa hormonima? Kad su ovako prevelike vrućine, kažu da deluje i na štitnu žlezdu, ako je baš previše toplo napolju, i onda bi trebalo i hranu da prilagodimo tome da nam, recimo, štitna žlezda dobro radi, kako bi nivo hormona u organizmu bio dobar i da budemo nekako u balansu. Pa tako je, štitasta žlezda je jedna od najosjetljivijih žlezda u našem organizmu, ali isto tako i po meni dosta važna, možda i najvažnija od endokrinih žlezda, zato što ona vrši zapravo kontrolu metabolizma u našem telu. Zatim utiče na temperaturu tela zajedno sa suprahijazmatičnim jedrom koje kontroliše fiziološke procese u našem telu u ukupnom iznosu i ta kontrola je sinhronizowana. Znači, svi hormoni moraju biti u balansu. Ako mi ujutru ustanemo i kada nam je kortizol povišen fiziološki, onda ide gore insulin, a insulin uvek dira štitastu žlezdu, kortizol još više. Znači, moramo napraviti tu balans. Kako ćemo napraviti? Zato što ćemo prvo dehidrirati telo. Štitasta žlezda i svi ostali endokrini sistemi ne vole da nemaju dovoljno tečnosti u svojim ćelijama. U intraćelijskom prostoru ima mnogo više tečnosti nego u vančelijskom prostoru. Otud je važno da dehidratacija bude potpuna i dobra. Zato je važno da ujutru kada ustanemo, kada nam je telo hidriralo u toku noći, ne pijemo vodu, osim neko ko ustaje celu noć pa nešto pijucka, ima neke probleme ili poremećaje, onda dolazi do toga da telo bude dehidrirano i znači ta čuvena čaša dve tople vode je ključna za jutarnje uzimanje. Znači to, pa onda idemo na neki čaj koji će biti isto tako dobar, koji će nam nahraniti i mozak i pospešiti rad bubrega i prosto endokrini sistem nadoknaditi sve ono što je njemu potrebno, a to su minerali, vitamini i fitohemikalije koje su ključne da one da dobiju ujutru i naša štitasta žlezda i pankreas i nadbubrežne žlezde da dobiju ono što je njima važno. A koji čaj znači, najbolji? Najbolji je od minerala. Čaj koji je najbolji? Čaj po meni koji smiruje ujutru. Malo smo mi ujutru nekako pod nekim stresom malim, zato što smo ustali iz nekog letaričnog stanja. Moramo na posao, pa da ćemo stići, pa brzina, pa i tako dalje. Znači, najbolje čaj od masličnjaka, recimo. A onda možemo u taj čaj od masličnjaka, on smiruje lepo. On je dobar i za uveče i za spavanje. Treba nam energija. Pa, treba nam i energija, ali energiju ćemo dobiti iz sledećih namirnica koje stavimo u čaj. Znači, matični sok, crne zove, matični sok, nara, recimo, ali bez šećera sokovi, ima i po zdravoj hrani i tako dalje, to je jako dobro. Onda, recimo, aronije, matični sok i tako dalje. Stavimo jednu do dve kašike, ne treba nama, ne znam koliko toga. U čaj, tako? Tako je, u čaj, ali kad ga skinemo sa ringle, onda to lepo ubacimo jednu do dve kašike, dodamo malo polena, dodamo malo propolisa, malo iscedimo limuna, i fenomenalno, ne može biti bolje. I meda, naravno. I to je pravi eliksir za naš organizam. I mi tada dobijemo i dovoljno glukoze iz meda, mozak brzo traži to i onda dobijemo raspoloženje. To je najvažnije. Koliko nam vremena treba to sve napravimo? No, to se traje 10-15 minuta, sve ukupno. Moramo da uklopimo onda da ustanemo malo ranije. Moramo da pripremimo malo ranije, 10-15 minuta, pa ljudi... Tako je, to bi bilo jako dobro. Znači, to kad popijemo i onda idemo na neko voće. Da li je to jedno voće ili dva voća, tri, nije bitno. Znači, jednu bananu pojedemo, jednu jabuku. Odmah posle čaja? Pa, jedno pet minuta posle čaja. I to voće je fenomenalno. Ono snabde naše mikroflore u crevima, jer ima vlakna. Ujutru voće jedemo.
Pa ujutru, nikad se ne jede voće posle jela, to je ogromna greška. A neko kaže da ne valja ujutru? Ne može neko da kaže, ja smatram sebe stručnjakom za to, zato što predajem nutricionizam i preventivnu medicinu na fakultetu i to dobro proučavam, izučavam i tačno znam šta se dešava u organizmu na fiziološkom i biohemijskom nivou. Ujutru voće? Znači, ujutru se voće uzima zato što nemamo prepreku u varenju i to je logično. Kad pitan svoje studente da li je logično da uzmemo nešto na prazan želudac, što će brzo se stvari, jeste. Znači, voće ide odlično, brzo se stvari, za pola sata ode, snabde organizam sa mineralima. Jer su ujutru gladne, prazne i vlakna. Voće, profesore, ili bilo koje voće? Izbjegavamo bananu. Meni se najviše dopada, ne nam se dopada, nego najdelotvornije je zapravo bobičasto voće. A ima ga sada, znači borovnica, brusnica, jagoda, malina, kupina. I to voće deluje i protiv zgušavanja krvi. Da, i to voće deluje protiv zgušavanja krvi. Mi imamo ujutru povišenu viskoznost krvi. Imamo neki plazminogen, jedan koji između pola šest i pola sedam veoma aktivan, a on zgrušava krv. Deluje na tromboksan i na trombocite, da se krv, zato se i dešavaju ti srčani moždani udari najprej između tri noći i devet ujutru. Upravo zbog povećane zgrušanosti ili viskoznosti krvi. Da, nedostaje nam voda. Tako da, i voda i ovo što razređuje krv. Otud je važno, znači voće, posle toga uzimamo nešto što želimo. Možemo neki proteinski obrok, neki sendvičić, zatim možemo neke osene pakuljice, sali. Ali opet posle toga možemo voće, profesore? Ne možemo. Ne možemo, znači samo ujutru? Znači ujutru voće može da se uzme u drugom navratu u toku dana, negde pred večeru, sat vremena pre večera. I tad možemo neku voćku jednu ili dve voćke ili porciju voća, a onda pojedemo neki obrok za večeru koji će biti lagan. I tri sata pre večere, posle toga ne treba jesti, završena priča. Ako hoćemo dobro da spavamo i ako hoćemo da aktiviramo neke hormone koji su u našem telu važni, da oporavak organizma, da ispravljaju greške na našem telu, da one genetske mutacije koje su bile, da se budu poprave, ujutru ustajemo potpuno zdravi. Nahranimo ćelije dok su gladne, prazne, potpuno, i ono prvo što im damo najvažnije da budu neki minerali, da bude hranljivo. Ja sam sad zapamtila da znate, ja ću to sad odsutrujiti. Mora da se to pošto. Ja sam to već i primenjivala. Ona je primenjivala da što je bila moj najbolji student. Tako je, Tanja. Vidim, vi ste krenuli, kažete bobičasta, ali ona je već predupekla, ona je zna šta treba ujutru da se jede. To je odličan pacijent. A kad ste spomenuli sandviče, hajde da kažemo, ako već jedemo sandviče, šta je najbolje? Najbolji su tako oni koje pravimo sami kod kuće, domaći neki. Naravno. Ili idemo i na put ili već... Da, evo sad svi kreću na put, šta da ponesu? Treba izbjegavati sandviče koje kupujemo, ajde, mislim, izbjegavati. Važna je higijena, jer sada je temperatura jako visoka i sada imamo prisustvo, nažalost imamo prisustvo i virusa, ali ne znam otkud oni sad. Ali, mislim, sada je obično leti kad je visoka temperatura, idu bakterijske infekcije, znači streptokoke, stafilokoke, te vrste koka, gonokoke, enterokoke, šerihija coli, pa onda idu salmonele i te letnje. Njima pogoduje visoke temperature. Da, apsolutno, tu se razdržavaju lepo. Ako nemamo dobru higijenu namirnica, ako nemamo dobru higijenu ruku, onda možemo lako doći u situaciju da se, znači, sendviče napravimo. Kako se prave sendviči? Nikad ne treba praviti kombinaciju, recimo, sendviča stavimo kačkavalj, pa stavimo putar, pa stavimo neku pače mesa. To je katastrofa. To ne može, to se dobro ne vari. Nego treba da napravimo, znači, parče mesa i salatu i dva parčeta hleba. Parče mesa, kad kažete, to znači pršut? Može neka šniclica od junetina, ćuretina, piletina. Ja bih pre išao na laganu, znači ćuretina, piletina, pače bele ribe i tako dalje. Tu stavimo salatu i ništa više, dva pačeta tanka hleba i to je to. Napravimo 5, 6, 10 sendviča, krenemo na put i to. I da imamo ove vode, dovoljno naravno, i da imamo ove matrične voćne sokove koje isto možemo da ponesemo, da pijuskamo usput. Oni relaksiraju, snabdevaju, brzo ulaze u krvotok, snabdevaju naše ćelije mineralima i vitaminima i tim tivnim antocijaninima. To je ključno. Jel vidite kako je divna ta borovnica crvena, pa onda aronija. Znači takve sokove i da pijemo. Takve sokove i da pijemo. I pomoranđa možda sok od pomoranđa. Oni su i sami bez šećera. Ti matrični sokovi nisu skupi. Mislim da zaista je povoljno to kupimo. I još što je dobro, mislim da su pakovani, treba birati one koji su pakovani u stakleni boci. Tako je, to je vrlo važno. Da, vrlo važno, zato što se u tijeloj plastici nalazi bisfenol A i drugi neki ftalati,
pa onda imamo tu još neka jedinjenja. Znači nikako na put sa plastičnim vodicama? Nikako, samo zato što i sada kad je povišena temperatura, onda se taj bisfenol A oslobađa, ulazi unutra i imamo amine, ftalate, fenole i tako dalje, substance koje su izuzetno toksične i nije preporučivo, posebno za decu. Znači, kada putujemo, nikako plastične bočice, nego staklene bočice. I to idemo tako, krenemo i naravno, zna se, ponesemo neke lekove koji su neophodni, kojih nema ako je to strana država, koji su na našim područjima, lepo, lagano putujemo, da se raskladimo dobro, odmaramo se usput, naravno, ne da jurimo, da žurimo, da što pre stignemo, jer ova vrućina deluje loše, znači podiže se nivo temperature, telo se trudi da podigne nivo temperature i onda imamo nedostatak kiseonika u nekim važnim organima kao što su pluća, srce, isto pumpa više krvi i zato ljudi koji imaju astmu ili neke plućne probleme. E sad kad smo kod toga, samo ću da vas prekinem, zbog čega je dobro otići na more? Hajde kažemo zašto je sve more dobro. A ne može biti bolje, samo sad opet neke epidemije. Da, nedostaje nam kiseonika. Mi u vazduhu, u moru imamo dovoljno kiseonika iz vode. I ne samo to, imamo i magnezijuma i kalcijuma. Zato je ta insolacija, to se zove, znači taj vazduh koji je pun kiseonika, posebno kad šetamo pored mora, ono uveče kad se već isparava to, onda imamo tu zaista jednu pravu inhalaciju pluća i onda asmatičari i drugi neće imati problem, mada neki ne preporučuje da asmatičari ne idu zbog velike vlažnosti vazduha na moru, ali mislim nije možda to baš najbolje. Za disanje dobro. Ja moram da kažem, obično se žalimo često da nam more, i to jeste, ako ne vodimo računa, more i sunce malo isušuju i kožu i kosu. Međutim, ako vodite računa dobro, znači koristite neke kreme za kosu, ja na primjer i na plažu kad idem ponesem ulje za kosu koje stalno mažem kad izađem iz vode i kad se vratim s mora, ja primetim da je meni i koža i kosa mnogo lepša. Znači, ta morska voda puna je minerala, puna je... Važno je da je ne isušimo na suncu i da je stalno hranimo, ali svakako ona upije mnogo minerala. Pa ne samo to, nego što sama sunčeva energija, posebno neki zraci UVB između 270 i 315 nanometara, oni imaju sposobnost da ubacuju vitamin D, znači ispod kože, da ga sintetišu ispod kože, ubacuju u jetru. Koji isto jako važan i za imunitet i za ceo organizam. Tako je, vitamin D je ključan za te stvari i pojačava se turgor kože. Znači šta to znači? Znači zategnutnost kože, jer sunčeva energija kada ulazi u naše telo, ona prosto osvetljuje sve naše ćelije i daje svima svoju energiju koju prenosi na nas. I otud, ako preteramo, to nije dobro. Ali kako izvadimo pravilno suncu, znači između 10 i 15, od 10 do 7 do 10 ujutru i ne do 16 do 19 uveče ili uveče ono lepo pored mora, onda je to prava stvar, onda je pun pogodak. Dobro, tako dana možemo da se sakrimo negde u hladovinu ili da se mažemo kremama, da se okupamo. A još nešto to pomaže tu, a to je odmor. Jer mi se odmaramo, mi smo opušteni, mi smo smireni. A ta smirenost, tako je, deluje na ceo organizam da on bolje, da bolje radi i ćelije kože i ćelije kose i onda kosa može da se razbukta, da bude jako velika i da prosto... Bujnija, jeste. Ja kad odem na more, meni je kosa mnogo velika. Verovatno zbog toga. Ali i sjajnija, onako mekša. Sjajnija, da, i lice, i zategnuti smo i tako dalje. Tako da more je izvanredno i zbog te šetnje same, znači i zbog plivanja. Plivanje podiže nivo endorfina, podiže nivo dividnih tih hormona, serotonina, raspoloženje, deluje odlično na koštano-zglobni sistem. I svi smo srećni. Pa svi su sveći i zadovoljni. Kad se vrate, moram da kukaju da bi se vrate i ponovno. Pa da, i linija. Moram da vas pitam, evo sada sve novine su pune naslova da se korona vraća. Od septembra novi udar, bit će i 40.000 zaraženih dnevno. Velikom brzinom raste broj inficiranih i na nedeljnom nivou se povećava za čak 90%. Kakve su vaše preporuke, kako se zaštitimo? Evo, vi ste kao jedan odgovorni građanin i profesor došli sa maskom. Kakva je preporuka i za imunitet i za taj novi talas koji nas čeka u septembru? Pa preporuka je kao i do sada što smo imali takve probleme. Mislim, sad ja neću ulaziti u to, otkud sad taj virus, malo je kažem čudno, stvarno da se sve zna kaš, šta i kako tako. Jeste, da znamo kako su biti zaraženih, da. Tako je, malo mi to sve ne deluje, odjednom presek, odjednom ovo, ali dobro, neću se petljam sad u te stvari, ali u principu moja je poruka da ljudi treba zaista da nemaju strah, što je ključno.
Znači, da se oslobode tog straha, jer strah je najopasnija stvar koja može da deluje na organizam našeg. Strah, kada uđe strah u naše telo, onda je ceo organizam u nekoj uzbuni, jer on deluje sinhronizovano na kompletno naš sistem. Počinje od amigdale, pa onda do hipotalamusa, pa na hipofizu, pa na nadbubrežne žlezde, pa na endokrine ostale žlezde, pankreas i štitasta, što je spomenula Tanja, pa onda ide na simpatikus, parasimpatikus, pa onda ide na imunni sistem. Znači, obara ceo naš sistem, ono psiho, neuro, endokrini, imunološki sistem. Sve je u haosu. Tada, ako smo u strahu. Nam je najvažnije da onda podignemo imunitet. Znači, da podižemo imunitet, a taj, kako podići imunitet, opet kažem da nemamo strah, jer strah je tako, kažem, opterećujući, da on ruši sve u nama i pada imunitet. Znači, treba da budemo u jednom blagom strahu, ali treba da budemo oprezni, ali ne da preterujemo. Znači, budimo oprezni, vodimo računa o higijeni namirnica, vodimo računa o higijeni ruku. Poznata je činjenica sada u studijama da se mnogo više ovi virusi prenose sada preko enterocita, znači preko naših ćelija koje se nalaze u našim crevima. Znači, tu ulazi i ti enterociti propuste virus, on ulazi u krvotok i ide dalje u naše organe. Znači, preko prljavih ruku. Tako je, preko prljavih ruku, preko prljave hrane. Zato vodimo računa, znači prenosi se i preko disajnih organa, ali bar neki naučnici kažu mnogo više preko usta direktno i preko hrane i preko... Znači, najvažnije je da peremo ruke. Tako je, da peremo ruke, da peremo namirnice, da nam budu čiste. Ali da budemo i odgovorni. I da budemo odgovorni i da, znači, u nekim zatvornim prostorima ili u rizičnim područjima zaista nosimo tu masku koja može da nam pomogne u sve priče nekih koji tu pričaju različite. I moram da se uključim, ovi sokovi koje ste spomenuli i od aronije i od nara, oni su jako dobri za podizanje imuniteta i za borbu protiv virusa. Crnozova također. Apsolutno, evo sad ću spomenuti dve te namirnice, da li je to u obliku soka ili ovako, recimo nar. Postoji sok od nara, ali postoji, ne postoji, nego imamo i nar. Nar ima sposobnost, ako jedemo nar, ima sposobnost da podigne nivo interferona koji nas brane od virusa. Nar ima sposobnost da pokrene nivo makrofaga i limfocita koji će da budu jači. Znači, to su imune ćelije. Znači, nar direktno u borbi protiv virusa. Nar ima sposobnost da iz svog sastava podigne nivo nekih supstanci koje sprečavaju upalne procese. Nar ne dozvoljava da se virus vezuje za AC2 receptore zajedno kao i crna zova. Crna zova, znači, ima tu sposobnost, to je naučno utvrđeno, da se vezuje za AC2 receptore i da blokira ulazak virusa. Dakle, vidimo koliko samo te dve namirnice mogu da učine da nam spreče da virus ne uđe. Ali isto tako, dao bi oprez jedan, recimo, ko ima povišen nivo viskoznosti krvi ili D-dimer povišen ili INR povišen, onda bi možda trebao da izbegava crnu zovu, nar ne, jer crna zova može malo da podigne nivo zadušavanja krvi. Ali zato uz dovoljno uzimanje tečnosti ili nekih drugih namirnica koje mogu da spreče zadušavanje krvi, kao što je beli luk, ili ako uzimamo neke varfarine ili... Beli luk je u stvari najbolji u borbi, ali teško ga je koristiti, zato što kad radimo... Ja ne mogu beli luk, da. Nikako. Smeta mi. Ne mogu beli luk, ne. E pa, volila, ne volila, ali... Meni ne smuta, ali ne mogu ga jesti, tek ako dva dana ne radim. E, onda mogu danas da ga jedem. Beli luk je i sada najvažnija namirnica koja nas brani od virusa. Zašto? Zato što beli luk ima neko jedinjenje, alicin i dijalisulfid, koje se ne rastvori potpuno u našem želucu. I onda tako nerastvoren ulazi u naš krvotok i onda susretne se sa virusom i virus se strahovito plaši. Zato se kaže, beži od belog luka, vampiri beže. U stvari u ovom slučaju su vampiri virusi. A kako predlažete da jedemo taj beli luk? Uvek mora, i to je važno, odlično. Znači, beli luk mora da se isecka, da se istruže, da bi se oslobodilo iz tog alinina jedinjenja, da bi se oslobodio alicin preko alinaze enzima. Kad se to desi, onda je on delotvoran. A može samo kad ga istružemo dobro i kad ga pojedemo sirov zajedno u hrani. Ne moramo mi da uzmamo beli luk ovako samo, nego u hrani ga ubacimo i nećemo ga ni osjetiti. Izmešamo ga u hranu, tako, da, ali ja uvek on ima malo taj jači miris. Ja svaki dan uzmam beli luk i niko ne osjeća moj beli luk. Ja pitam studente, da li ja osjećate beli luk? Kaže, ma ne, profesor, zato što kad stalno ga uzimamo i redovno, ne treba sad ni pretarivati, ima i on neke kontraindikacije. Ali isto tako, beli luk, moram uvek biti oprezan kad dajem savete. Znači, ne treba ga uzimati ako uzmamo neke lekove protiv zadušavanja krvi i tako dalje, jer to ima on tu istu ulogu.
ako uzmemo previše grejpfruta ili uzmemo previše nekih... Grejpfruta isto nije dobro uz mleko, je li tako? Ele, da se vratimo još malo na časopise, to jest na dnevne novine. Blic kaže stop za prolećnu glad i loše raspoloženje. Proleće je već odavno prošlo, uveliko smo zagazili u leto, ali šta sa onim... Kreće lepo vreme, obično preko zime se malo opustimo, jedemo malo više, onda znamo dosta ima i tih slava i raznih proslava tokom zime. I onda se setimo tek negde krajem proleća da stiže leto, da počinje sezona kupaćih kostima ili bar haljinica, suknjica, da bi trebalo malo da doteramo liniju. I onda često, baš ovo što kaže glad, često pribegavamo tome da ne jedemo ništa. Ajde kažemo koliko to nije dobro, koliko to nije dobro i šta je ono što je najbolje da koliko toliko skinemo kile pred more. Pa pogrešno je da ne... I kako najbrže, doktore? Pogrešno je da ne jedemo ništa. Već je kasno, trebalo je u februaru da počnemo. To je već problem, znači mi treba negde već krajem zime da počnemo, ako imamo previše telesnu težinu, preveliku, da počnemo da to sređujemo, polako, malo pomalo. Dobro, nas dve možemo i sad negde. Mesečno 2 kg, sasvim dovoljno ko ima povišenu telesnu, ne ekstremnu, nego onako normalno. Blago povišenu. Znači, 0,5 kg, 2, to je dobro za organizam. Jer kad mi naglo nešto uradimo u organizmu, onda se desi stresno stanje i on napravi problem koji ne možemo popraviti kasnije. Ili ćemo dobiti neko oboljenje i tako dalje. Tako da je najbolje, znači, uzimati vode dovoljno, što je ključno, da se malo, da angažujemo te masnoće i da smanjimo nivo insulina, jer kad god ga poviša nivo insulina od uzimanja hrane, uvek je blokirana lipaza, enzim koji masnoće zapravo topi. A ako to uradimo, onda smo na pogrešnom putu. Znači, ne treba to raditi odjednom. Ako već hoćemo nešto na brzinu da uradimo, pa pijemo malo više tečnih stvari, znači tečne sokove, pa voće, pa onda... Čajeve, možda najbolje. Od toga se ne možemo ugojiti uopšte. Limunadu bez šećere. Koliko čaje dnevno? Molim? Koliko čaje dnevno, profesore, možemo popijemo? Pa ne smemo preterivati u čajevima. E pa to, kažu da ne bi trebalo. Čajevi nisu nešto... Bolji su ti ceđeni sokovi, voda obična i moramo uzimati i drugu hranu da ne bi organizam trpeo. Jer ćelija će reći, pa nemam ovoga, nemam kalcijuma, nemam magnezijuma, nemam određenih dodataka. Znači, moramo malo... Ali kad smo kod tečnosti, moram da pitam. Šta ko ima problema sa bubrezima ili recimo sad kad su ovako visoke temperature i velike vrućine, često se dešava noću dok spavamo da se ujutru probudimo malo otekli, da bubrezi dok ležimo slabije rade ili kad je velika vrućina. Šta onda da radimo? Onda kad pijemo puno tečnosti, ona se negde zadržava u organizmu. Šta je najbolje tu jesti, piti, kako da izbacimo taj višak tečnosti? Pa bitno je da ne uzimamo, treba da uzimamo i natrium klorida sada, zato što nam, to je elektrolit koji može da ne nedostaje, ali ako preteramo sa natrium kloridom, ne natriumom, ne natrium kloridom jedinjenjem, jer ono podiže krvni pritisak, natrium klorid zadržava tečnost u organizmu, znači tu moramo napraviti balans, da uzimamo i kalijum, da uzimamo namirnicu, znači paradajz, razno povrće koje ima kalijuma i tako dalje, znači da napravimo taj balans. A tačno je, pošto je temperatura povišena, onda više se akcenat daje, taj termalni sistem daje više akcenat na znojenje. Znači da se oslobodimo tečnosti putem znojenja, bubrezi su tada manje u aktivnosti i to sve stoji. Međutim, ne moramo da mi pijemo da se nalijemo odjednom tečnosti, ali ljudi piju previše piva, previše tih gaziranih napitaka, previše alkohola i tako dalje. To je pogrešno. Znači, kada pijemo mi samo vodu, onda nećemo imati taj problem. Ali ako mi pijemo pivo, onda dovodimo stanje u diuretično stanje. Pivo izbacuje to puno vode, pa onda nadoknadi, pa izbacuje. Slično kao i kafa. Imamo taj zatvoreni krug. Kafa isto, kofein isto. A možda nas dve kafe. Da, nešto Tanja i kurira, evo već smo pri kraju. Kurir kaže spanać zelena namirnica koja ubrzava metabolizam. Samo kratko o spanaću i da završimo time. To je tako, tačno je. Znači svo zeleno povrće i zeleno poznato je da je dobro za našu jetru. Naša jetra mora jadna sve da preradi to. Jadna je ako je mi učinimo jadno. Znači ako je previše trujemo toksinima i tako dalje. Znači ako uzimamo to zeleno povrće, zelene smutije, sve ono što je gorko, to jetra voli i ona će ona da izvrši intoksikaciju, odnosno detoksikaciju svoju, a ona učestvuje i u metabolizmu i u svim ostalim izbacivanju otrova iz tela, detoksikaciju tela, tako da je to dobar predlog. Znači spanać.
i spanac, i britvu, i zeleno povrće. Kad je ovako zanimljiva tema koja nas interesuje, prosto nismo mogli da dođemo do reći jedno od drugih. Baš smo se ispričali. Treba više vremena, ali evo. A dobro, koliko bilo, dali smo neke informacije. Jesmo, meni ste dali informacije. Koje su nam važne. Hvala vam mnogo. I mnogima drugima. Tako je. Hvala vam mnogo, profesore, što ste bili naš gost. Profesor dr. Momčilo Matić i naša Tanja Žervanov bili su gosti u prelistavanju koje možete da pogledate na YouTube kanalu. Idemo na kratku pauzu.